svima. Zdravo. It is me, Tingle T, and get ready. The Tingle to the T. Hi guys. Zdravo svima. Neočekivan video snimam upravo. I moram da poručujem da neću gosti. Danas je slava moja. I stigao mi je apsolutno činovski demo paket. Ovo je najveći demo paket i kako sam dobila, ja mislim. I da li ste pometili nešto drugačije možda? Mislim, ovaj video će vjerojatno izaći posle videa kada ispravam novi telefon. Ovo mi je prvi put da snimam na novom telefonu. Pogledajte taj divan kvalitet kamere. Wow! I pogledajte, nema onog bljeska. Ja izgledam divno. Mislim da zaista pretjedno izgledam ovo svetlo osvjetljenje. Jako mi se to pada. Tako da, evo, paket. Tako da, hajde da krenemo i da vadimo iz ovog paketa sve što ima pre nego što mi gosti dođe na slavu. I prošle godine mi je, ne sam propomela ovo, i prošle godine mi je za slavu stigao paket sa temova. Eto, prva stvar. Kako cute. Naučila sam ovo nam treba. Curi nam česma. What the heck? Curi nam česma. Pa nam treba nešto za sunđer da stavimo ovako. I da stavimo tu sunđer i da može da ide ono što curi, da ide u česmu unutra, a ne da ostane sa strane. Česme. Pa smo uzeli ovo u obliku školjke. I onda na to vidite kako je lijepo. Stavite sunđer ili šta god. Na ovo stavite. I onda tako taman da voda ide ka dole u česmu. Divno rešenje za problem. Zatim sam naručila 3 ovoga. Ovo je za perike, pošto ja imam perike pa sam htjela da ih stavim na nešto. Pa sam naručila ovo. Neću sada da vadim. Zato što moram da ovo ovdje mora da se odseče ili nešto šta već odlomi. I onda stavite ovaj okrugli deo, stavite ovdje gore. I ovo nogare imaju i tu, ne znam kako da objasnim. I onda sa tim nogarama na ovo stavite periku. Koji god imate, malo mi je ovo široko. Možda mi se čeka. Vidjet ćemo. Sad, ovo sam naručila za slavu, nam je trebalo, ali nije stigao paket na vrijeme, tako da smo uzeli nešto drugo. Znate što? Možda nam ovo sada ne treba, ja neću ni ovo vaditi, samo ću ostaviti. Ovo je zavesa za prozor u kupatilu. Zavesa, samo zelene boje, pošto nama je zelena tema u kupatilu. Tako sve zeleno, pa smo dali zelenu zavesu i nisam mogla da nađemo ništa drugo. I onda sam ja otišla kod moje babe, ona ume da šije i sve to. I ona ima šivaću mašinu i rekla sam, imaš neke parčama nekog materijala da zašijemo, da prošijemo do zgoda, možemo zakačemo kao zavesu. Ona je rekla, imam, i taman je potrebilo se da ima parče materijala sa zelenim dizajnom, zelenim, zato imam, pa nam je okupatilu sada to. A ovo neću dodavati odavde. Vidite kakav je, samo je obična kao milje, ali zelene boje. Mislim da je jako lijepo. Tam nije zelena nego što sam očekivala, ali lijepo izgleda. Sad neću da vadim za ovoga, pošto hoću da ostavim, pošto imamo drugo sada. Tako da, ovo neću da otvaram sada. Dobro.
Ovo su interdentalne četkice za zube. Interdentalne četkice za zube. Ne četkice, čačkalice za zube, pošto moja mama ima jako osjetljive zube, a smetaju čačkalice. Pa ja njoj naručujem ovo. I onda ovo je lako, može staviti samo u torbu i da imate gde god hoćete. Gde god hoćete. Ima ovdje koliko komada? 60 komada, ja mislim da ima ovdje. Imamo to. Ovo su zalepile, tako. Nije tamo se zalepila. Imamo set noktiju. Pogledajte i... Evo da zadnjemo iz mjeseca da vam pokažem. Wow! To su divni nokti, pogledajte. Crni french sa jednim velikim crni french sa velikim kristalom. Tu i onda ovim kristalčićima. Predivni su. Zaboravila sam da sam je navučila. Dobro, vratit ćemo ju kesicu. Jo, sad im nanosim. Prsten ovdje. Prsten. Tražim dugo već neki prsten. Da je kao... Da izgleda kao onaj... Cartier prsten, znate. I našla sam ovaj, pogledajte. Trebalo bi da je nerđajući čelik. Ima na njemu cirkon i ovaj oblik, ovakav. Pa sam mislila da će mi se slagati. Pa da vidimo da li mi je taman. Wow, samo je veliki. Taman je, tako da ovo možemo da skinemo. Ovaj brojčić. I evo ga, tako je debeo, izgleda baš druga kvaliteta. Ja ne znam ko se vam uzeza sa ovim motorom. Wow. To je baš lepo. Baš je lepo. Vidjet ću na koji prst ću da ga stavim. Ali jako mi se sviđa. Ima cirkone. I čekaj tu. Ok. Još jedna mala stvar. Naručila sam par minđuša. Ali nisam očekivala da imaju ovako jeftini izgled od pozadnji. Jao. Je li ovo plastično? Ne, samo je jako jeftin metal. Ali dobro.
kako se nisu trebali da dođu sa ovakvim. Zapravo sam kupila ove da zamenim sve da budu ovakve. Evo su mi duže. Tako te neke vintage. Sa perlicama. Da li ćemo mijenjati ostale perlice? To ćemo vidjeti. Da vidimo. Našla sam još nekoliko kesica. Šta je ovo? Okej. Brate! Naručila sam piercing u obliku paukove meše. Mislila sam da ga stavim ovdje ovako. Baš je veliki, ali sada ne mogu. Možda izgleda više da nije dozvoljeno prosvetnim radnicima kao što sam ja da imaju piercinge na vrhu uveda, tako da onda skinem ga idem na posao. I sada ne znam da li je ovo previše veliko da stane tu. Šta mislite? Možda i nije. Baš je veliko, mnogo je veće nego što sam očekivala. To je jedna paučina. Dobro, vidjet ćemo što ćemo raditi sa ovim. Ali ovo nisam se uopšte nadala da će biti ovako. Ovo su također minjuše. Ali su izubijane, znači imaju sve neke crne tačke po njima i potpuno su ravne. Dakle, treba biti ovako izgledaju. Tako, kao paučine, jako su zanimljive, lepe su, ali su malo izubijane. Malo su loše kvaliteta. Da, makar su bile jeftine, ali baš su onako izubijane. Imaju svugde po njima crne tragove. Znači metal da je boja spala. Ali izgledaju baš da su prošli kroz Drugi svjetski rat. Ne izgledaju lijepo. Ima li još gdje neka kesica? Trebalo bi. Ne znam da sam uopšte naručila te perlice ili nisam. E sada ovo. Ovo je jedna dekoracija koju sam naručila. Nadam se da nije polomljena. Znala sam da će biti sa druge strane. Da li vidite šta je? To je mali duh koji čita knjigu jako loše obojeno, ali ja ću obojiti kako treba. Dakle, pogledajte. Vidite, ima i stranice na knjizi. Vidite ga kako je sladak. I namijenjen je. Evo ovako, ovo je ivica stola, ivica bilo čega. On je namijenjen da sedi na ivici, tako. Zar nije predivan? Zar nije apsolutno divan? Pogledajte ga. Apsolutno je predivan. Vidite kako je sladak. Ovo bi trebalo da je kao resin možda. Pretpostavljam da je obojen pa deluje kao da je od keramike, ali ne trebalo da je od keramike, trebalo bi da je onaj resin. Kao akril.
napisat ću možda ovdje ASMR, da on čita knjigu o ASMR ili nečemu. Ukrasit ću knjigu sa nečim. Obojit ću između prstiju. Ovdje, pošto mu to fali, možda mu dam lak za nokte ili nešto. Apsolutno predivno, pogledajte ga, tako je sladak. Oh, divno. Ok. Sada. U čemu je stvar? Zašto je paket toliko veliki? Sad ćemo da vidimo. Naručili smo fiokice neke uske, pa ću sada pa vam sastavim. Možda volim da sačuvam ove. Da vidim da li mogu da izvadim ovo odavde. A da ne moram da isječem ovu kesu. Izgleda da ipak nisam naručila one perlice za minđuše. Pa, okej. Okej. Da otvorimo. Definitivno nećemo moći prste ovdje, vidite sad. Ok. Točkići. Imamo ove plastične delove. Zatim. Ovo su kao držači za fioke. Imamo i 6. Zatim imamo, otvarat će se, evo vidite, ide ovdje ovako. I fioka se sad otvara ovako, znači ne kao prava fioka, nego samo ovako. I onda imamo ovaj donji deo fioke, pretpostavljamo. Pa još jednu fiočicu u koju možemo odmah da stavimo drškicu. Pitam se da li mogu da zoomiram, pošto obično pre nisam mogla da zoomiram u kameru dok snima, da tučemo ekspoziciju pa vidim da li hoće onda. Ne može. A ne može da zoomira, znači ja samo da približim. Ajme. Hello. Okay.
I evo su uputstva. Pa da, vidimo da počnemo uputstva pa da vidimo kako da sastavimo ove fioke. Ok, top cover, base plate, rear panel. Ok, da vidimo. Bazna, ovo je baza, dole. Daćemo točkiće, ali posle ćemo. Ne znam da trebaju točkiće, pitat ću vam da stavimo točkiće. Ok, hold on, sorry. Ok, ovo je bazni deo. Tako. E sada. Na bazu idu ova dva što imaju kao dijelove na njima. Ovo. Samo za quest, je li iste sa obe strane? Ne, ok, aha, ok, ovo mora da ide gore. To mora gore da ide, što znači da ovo bacujemo ovo ovako. Ovako. I ovo, znači ovo da je gore. I ovo bacujemo ovako. Ok, to tako ide. E onda, ovo je ili napred ili pozadi. Ovo je napred. I onda uzmemo ovo jedno. I ovo se stavlja ovako pozadi u ovo. Šta je sad? Ali ovo neće da uđe u ovo. Eto ga, imamo tako. I onda ovu fiočicu. Ovo jedno ide ovako. Tu uvada, čekaj da vidimo. To ide tu. Tako zar ne? Da, ovo bi trebalo. Šta? Ovo bi trebalo da ide u ovo. I da ovo ide ovako, ali ovo ne može stane u ovo.
ne može da stane ovdje. Pogledajte, ovako stavimo ovo. Tu. Sačekajmo. Ovdje. Tu trebate. Ovako. Možete ovako da radite. Dobro, okej, ajde da sastavimo još jedno ovo gore, pa ćemo onda. Okej, ajde da stavimo ovu jednu ovako. Ovako, i onda ćemo sada stavimo ovu jednu ovo. Pa da vidimo. Možda smo trebali staviti pa onda da ovo gore. Oh, ne. Vaćam se kako budem ovo sve sastavila ovo cijelo, okej. Okej, imam dvije fioke za sada. Dakle, ovo gledamo da ide gore. Ovo. I onda jedna strana. Stavljeni za šta? Dakle, otvara se ovako. Vratite gore, uzmete šta hoćete. Evo samo. Vratite ga dole. Eto. Tako stoje. I još dvije